I ljudi, dobrodošli na koji prema ovom kanalu. Danas ćemo da igramo nešto novo. Instalirao sam jednu igru koja se zove Dock Do preko Play Store-a. I da mi odmah krenemo. Znači radi se o tome da mi imamo svoj brod. Ja sam već malo igrao. Vidite koliko sam otoka osvojio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I da moramo osvajati otoke. Znači, boriti se protiv drugih brodova i upgradati svoj brod. Moj brod je već dosta upgradan. Ja sam označio gore jedan otok. Tako da vidimo se kad ja dođem blizu tog otoka. Ili zapravo evo jednog broda. Tako da zapravo ujedno i pokažem borbu u ovoj igri. Bio se udar. Da vam ujedno pokažem borbu. Pucaj. Hajde pucaj. Ja, moj brod neće da puca. Ne znam zašto. Oh my god, sa onim gore se neću kačiti jer on je ogroman brod. I opasan brod. Neću se kačiti, neću. Znači, samo jednoga. Znači, zapravo, možemo se kad dođemo blizu otoka. Ne znam ne hoću uspjeti osvojiti otok, jedan sam već pokušao, jako je teško bilo, tako da vidimo se kad dođemo kod broda. Da već sam umrlo jedno 2 puta. Vidio sam da ne mogu doći do onoga otoka, na jako vrlo slab brod. Tako da ćemo malo ovdje pokazivati pucanje i tako to. Znači borbe sa drugim brodama. Znači to ćemo sada malo pokazivati i to ćemo sada malo raditi. Znači zaradimo nešto coina i skupimo drveta, znači nekog. Ovo se stavite. Znači sad već gori. Ok, ovo je mali brod. Dobar. Brzo će straviti, možda iz jednog razbite. I sada vidimo. Ovo iz jednog, znači, pogotka. Ovo straže, pućem 4. Odjednom, pa... Jedno jako malo hladimo ga sada. Znači, malo ćemo se voziti i pucati da vidim neprijateljima. Neko manje vrijeme. Ćemo da okolo. Ću da vam zapravo pokažem igru koliko toliko. Znači ovdje je 2. Sad malo postavimo. Ja sam ovo potopio. Znači, ćemo samo pokazati igru, ako želite još ove igre, ostavite like, share, subscribe. Do otoka da malo popravim brod. Onda još jedno, znači vidimo možda i bude kratak. Ovo je što je ovo nekim bugovima ne pucao, zapravo njega nema tu. To je neki bug, ja mislim. Ja sam se zapalio mnogo i malo ću da izgorim. Ja sam već znači gotov.
Samo jednom, dva put pogodi pa da nema ništa. Ali nagođe mi kod zapaljenja ovoga, jer već dugo vreme gorim. Grubo sam. Što sam već mnogo. Uskoro možda mogu poprati prvo ovim gore ne idem, zato što znam da ih ne mogu poraziti. Idem se još malo okolo govorim. Da vidite, gubim mnogo healtha. Evo je hoćeš jedan nazad ili neki veliki. Možda nazad da isto neki mali. Koliko sam ga riješiti, što je baš dobro. A ostalo mi je jako malo healtha na brodu. Što brod je skroz uništen. To je veliki problem. Evo, uništen sam. Riješću već ovoga časa. Znači, poginuli smo, ali ako želite još ove igre, ostavite like, share, subscribe i pozdrav, vidimo se u sljedećoj epizodi.